Ajde, prekinite da izmišljate. Prekinite da izmišljate na svim stranama. Poziv na dijalog je samo poziv na razgovor. Poziv na razgovor. I ni sa kakvim predlogom niti sam izašao, niti ću da izlazim dok ne čujemo kompletno stavove celokupnog društva i svih političkih faktora i svih ostalih. Što se NATO-a tiče, o tome uopšte ne raspravljamo. Srbija ne želi da bude deo NATO-a. Tačka. Srbija ne želi da bude deo bilo kojeg vojnog saveza. Srbija ima svoju vojsku, na koju je veoma ponosna, koju jača i koja će biti sve snažnija. Prekinite svi sa svih strana da vodite politiku Srbije. I to ja poručujem svim velikim silama. To poručujem svima u celom svetu.